Sergej je u projektu Zvezde peva i zvezda učestvovao i upravo premijerno otpevao i predstavio pesmu Zašto praviš slona od mene. Pričali smo o tome koliko voli u stvari Dina Dvornika i sve ono što je čovjek uradio za života i koliko to ostaje i posle toga. I evo sad je super što će pa možda jednom i izvesti ovu stvar, nikad se ne zna. Ko? Ti. Gdje? Ovu pesmu Zašto praviš slona, pa recimo. Pa kažem ti da će ova pjesma definitivno biti na listi. A, će biti na novogodišnjem repertoaru. Da. Tamo si na Zlatiboru, to što zašto da ne? Kasnije da objasniš. Nekako mi je legla i zašto ne bi svirali. I super je za novu godinu, ono, skroz taj groove i sve to. Dobro, sad smo pričali o spotu, da je dobar spot. Reci nam konkretno o projektu Zvezde peva i zvezde. Mi nismo naišli na neko negativno vas kao pevača, odgovaranje u smislu, ne, ja pevam samo moje pesme, pa onda nekako smo se iznenadili što ste svi na kjeca prihvatili da učestvujete. Znaš kako ja generalno volim izazove. Mm-hmm. Ajde da kažem, ipak tražim nešto što će da mi legne. Mm-hmm. Mi smo uradili na jedan totalno drugačiji način, na svoj mm-hmm. način, pokušali da ne odstupamo puno od originala. Svi pokušaj imitacije ili bilo čega drugog je totalno nemoguće, mm-hmm. ne samo u varijanti pjevanja Dina Dvornika, nego u varijanti svih kompozicija koje se nalaze u ovom projektu, tako da mislim da smo svi uradili to na svoj način, dali nekakav svoj, da kažem, mm-hmm. autorski pečat, interpretatorski pečat i, kažem, meni je leglo i ovo generalno kad sve čujem od mm-hmm. početka do kraja Aleksandra Radovića. Kome je još leglo? Aleksandar Radović, Bane MVP je super, znači aha. ono totalno... Šta ti najveće iznenađenje? Pa on. Bane, da, MVP? Da. Vesela pesma. On mi je generalno onako veseo i jako pozitivan, tako da... Da sam i očekivao da će to biti tako. Da. Ali izabro je opet, kažem, pjesmu Bajaginu koja je ono, mm-hmm. koja će ostati još ihaha. A jesi čuo Van Gogh kako je otpevao od Dioksima? A, Đule je moj brat. Đule je on je tačno znao koju pjesmu da izabere i mislim da je to radio jako, mm-hmm. jako dobro, u svom fazonu. Dobro, generalno, misliš da bi trebalo da nastavimo sa ovakvim projektom? A zašto da ne?